Marijana Petrović, dobar dan. Dobar dan. Drago mi je da ste došli. Evo, ja ću tako da počnem emisiju. Umesto dobar dan, dobrodošli. Naravno se podrazumeva i da je kišovit dan, da nije baš ne znam kako dobar u tom smislu. Ali da ste svi dobrodošli ovde za ovim stolom, znate, skromno je sve. Tri kafe, tri čaše vode, to je sve. Ali vi ste nam dragoceni. Kad kažem nam, mislim na gospodina doktora. Dobar dan. Sve sa velikim slovima. Dakle, dužno poštovanje doktoru Vanje Miloševiću koji je danas tu. Da podelimo tu priču, da animiramo, pa i žene i muškarce, da je taj redovni pregled strašno važan. Pa ćemo da krenemo u ovom trenutku, ne odmah od vas, nego od doktora, da nas malo uvede u tu priču. Jer pazite, ovo je ne emisija, ovo je misija, naša misija, koju smo se latili da bismo uradili nešto. Mi obično polu nekoj, da kažem, crnoj šali, kažemo jedno grobno mesto manje na bilo kom groblju, bilo gde u svetu, i mi smo pobedili. Ovo je u pravom smislu ono što si rekao u najavi, da je to misija naša. Evo, nastavljamo jednu našu praksu divnu, da dovodimo žene koje pre svega imaju hrabrosti da o tim svojim problemima progovore javno, a ono što je mnogo važnije je da svojim primerom daju smernici putoka za ostalim ženama kako da se ponašaju, jer i ova priča će na neki način pokazati da ono što nam je svima jasno, ali nekako ne dolazi do glava naših žena, da to može da bude u svakom trenutku, da svaka žena je podložna tome i da onda kada se možda i najmanje nadate da takve stvari mogu da se dese. Naime, ovo bi otprilike bilo jedna dobra priča, onako novinarska. Scenarij za film. Pa otprilike jedan scenarij, jedan dobar film bi se napravio da nije stvarno realno i da nije stvarno, da se nije desilo. Naime, u jednoj od emisije jedne televizije mi smo uživo uradili pregled sa Marijanom Petrović, što je na neki način bilo onako i kuriozitet, i skoro da se ne sjećam da smo imali uživo pregled, kolposkopski pregled, sa normalno uzimanjem papa testa. Marijana Petrović nema nešto direktno ugroženu anamnezu, znači u svojoj anamnezi, osim babe koja misli da ima problem sa dojkom, nije imala direktno problem sa grlićem. Išla je na te redovne preglede u domu zdravlja i ono što je bio prst sudbine ili trenutak, ona se u toj emisiji pojavila gde smo uživo uradili pregled. Sad moram opet nešto da kažem. Bilo je možda nekih mišljenja i nekih komentara da možda baš nismo trebali u emisiji, iako je to sve izgledalo sa puno onako obzira pre svega prema Marijani, ali moje mišljenje je bilo da s obzirom na količinu svega ovog što nam se dešava, ali posebno na broj karcinoma, da mi, ja sam to u šali rekao, trebali bi da idemo po kućama da radimo to. Znate, ono nekad posle rata je bilo sistem da su bišli oni autobusi, mamografije. Mislim da ovo što sada rade sa mamografijom je otprilike nastavak te naše misije. I naime, u toj emisiji smo uradili, kažem, pravi pregled, uzeli adekvatan papa test. I ono na čemu bih ja sad posebno apostrofirao svim našim gledateljkama je da je to bio onako rutinski pregled kakav se inače radi u domu zdravlja, na klinikama. Znači, ništa nismo uradili više nego što bi inače radili. I dobili smo jedan rezultat, a ja sam opet insistirao da taj njen papa test pogledaju pre svega i patolozi, jer ja se stalno negde zalažem, ovi koji znaju o čemu pričam, zalažem se da te papa testove koje mi ginekolozi uzmemo gledaju ljudi koji su za to verzirani, to budu patolozi. Mada sam njenu pločicu iskreno da budem odno i kod mene na kliniku da pogledaju naše vrsne i doktorke patolozi i doktori ginekolozi, i svi su se složili u jednom trenutku da je to papa test koji je dosta loš, trojka, askus, i da bi trebao da uradim biopsiju. Naravno, ja i Marijana smo ostali u kontaktu, ja sam je to saopštio. Ona je otišla sve onako kako treba, otišla u dom zdravlja, uzela uput. Uradili smo biopsiju i čekali rezultate te ciljane biopsije. I tu sad nastaje onaj trenutak. Čekali smo dve nedelje, koliko inače se čeka za taj histopatološki preparat da se pregleda. I ja sam stvarno bio u jednom trenutku iznenađen kad su mi javili iz naše histopatologije da
preparat zahteva dalji tretman, to je ono o čemu pričamo, kada je biopsija, ciljana biopsija pokaže rezultat da je uslovno loš, kakav je bio kod nje taj high sila, to je prekanceroza, da moramo da uradimo tu operaciju kolonizaciju. I ono što se kasnije desilo, da je ona primljena na kliniku, da smo uradili tu operaciju, i sad da ne bude da ovu agoniju sa pričama produžavamo, dobili smo dobar rezultat i kao rezultat toga, evo, sad ćemo tu živjeti. Marijana je tu. Ajmo ovako, neko želi da se uključi u priču. Marijana, sad ćete i vi nešto da kažete. Mnogo važnih stvari ćete reći. Naravno, prvo vi, izvolite. Halo? Da, izvolite. Evo, znam ja, zovem iz Banja Luke, Nenad Knežević. Nenad, ime je čovjek. Redovno slušam vašu emisiju. Ovaj put želio stvarno da izrazim zahvalnost prema kliničkom centru Srbije, treći odjel bigotina hirurgija. Dobro. Ne znam da li me čujete i da osim zahvalnost i pristup u liječenju izrazim prema doktoru Cijelini Petreći. Da, drago nam je da to kažete, dragi prijatelji iz Banja Luke. Recite nam to iskustvo. U petak dolazim na kontrolu kod doktora Barišića. Mislim da je, pošto je moja doktorica odsutna, mislim da će on biti toliko dobar i čovjek isto kao i gospođa Petreći. Svako ovako svedočenje nam je dragoceno zarad onih ljudi, zarad onih lekara, onih doktora koji su se zavetovali, da im je prva stvar u životu pomažu drugima, bez ikakve koristi, bez ikakvih nekih drugih zakulisnih radnji, tako da. Znate, to je ona čuvena zakletva. Ja ne znam tačno kako ide, da možda se doktor seća, ali hvala vam što ste i dali. Ne vezano za ginekologiju, da, nema veze. Ova pohvala ovom divnom lekaru i doktorki je pohvala za celu profesiju, za svaki beli mantil. Hvala vam. U svakom slučaju, mnogo je lepo kada se ljudi osete potrebnim da tu zahvalnost ovako javno kažu, a ja bih sad prepustio Marijanu. Hvala vama i pozdrav Banja Luci, naravno. Mi možemo do kraja emisije da ćutimo. Ajmo sad. Pre svega, vaš život ovako teče lepo, uredno. Pa redno, kao i svaki drugi u Beogradu. I onda, šta se događa? Čuli smo doktora, ali iz njegovog ugla. On je to posmatrao kao doktor, kao neko ko se o tome brine kada dođe u kontakt s pacijentom. Međutim, vi pre toga niste imali kontakte, bar ne takve, bar ne sa doktorom Vanjom Miloševićem. Ali kako se sad to iz vašeg ugla sve događalo? Pa igrom slučaja se desilo da sam ja se našla u emisiji i da je trebao neko ko će ići na pregled. Ja sam se javila, naravno, u tom momentu. Moje lice se nije niti videlo, niti bilo šta, ali i da jeste se videlo, nisam imala problem sa tim. Čisto da pokažemo drugim ženama kako to nije ništa bolno. Naravno, ja sam imala i pre toga kolposkopske preglede. Ništa to nije bolno, a znam žene koje 20 i kusur godina od porođaja ne odu nikad više kod ginekologa. Pa dobro, recite tim ženama, takvim ženama, koje su divne majke, vjerojatno, ali nemaju tu neku vrstu samosvesti da je to strašno važno. Koliko je to strašno važno zaista? Evo, mi se nas dvojice ovdje pričamo, dođe doktor priča, ja sam tu samo neko ko se trudi da skuvam kafu. Pa strašno je važno iz jednog prostog razloga, jer ja barem nisam imala nikakve simptome bolesti. A to je to o čemu pričate, doktor. To. To je to ono podmuklo. I? Evo, rekla sam... Legla sam na sto da se izvrši pregled, gde nisam očekivala, naravno, da će biti negativni rezultati, ali ispostavilo se... Čekajte, u medicini negativno je dobro, a potom... Mislim, negativno je loše. Kod nje je bio pozitivan nalaz, što je loše, ali negativno za nju kad se saopšti. I još samo da nešto kratko kažem, ja ću se isključiti. Ne, naprotiv. Jer je njena hrabrost, pre svega, da ovome priča javno. To je važno. Najbolji način da ubedimo sve one naše žene. Jer sećate se kad smo dovodili i one divne dame, Draganu koja je imala mastektomiju i ostale divne žene, gospođa Nađa koja je govorila javno. Ja sam ubeđen da će se više pacijentkinja sada zbog ove priče Marijane javiti na pregled nego sve ovo što mi pričamo. Mada mislim da ne pričamo u prazno i da pričamo vrlo ozbiljno na jedan način koji je prijemčiv za njih, ali je ova njena životna priča u stvari mnogo važnija da pokaže da se, verovatno kada se i najmanje nadate, kada ne očekujete to, verovatno postoji okidač u svakom od nas,
Kad će se on ispoljiti? Da li će se ispoljiti? To mi ne znamo. Mi jedino što možemo da uradimo, a to je ono što je stalo apelom ženama, da makar dva put godišnje odu na taj kolposkopski pregled, koji nije bolan, koji jeste možda neprijatan, ali u toj meri da je neprijatan, toliko da nas ne izaziva možda neku bolnu grimasu, ništa više, ali zamislite, Marijana je pristala da tu radi čak u studiju. Znači, ono, reflektori, publika, sve to bilo u pravo smišljenu pregled. I ja samo mogu da kažem, onako i da zamislim šta bi se možda desilo da ona nije bila tog dana na tom mestu, da to nismo uradili, da te pre svega zahvalnost divnim patolozima koji su te pločice pregledali. To je najvažnije. Znate, ja prosto ne mogu da ne kažem nešto što je vrlo bitno. Jedan naš divan profesor Dušan Stanović, svi znaju ko je i šta je, je rekao, jer je zaljubljenik bio u Papa Nikola, to je jedan vrstan naučnik koji je možda revolucionu stvar u medicini donio, a to je da uzimanje jednog običnog testa koji se uzima na najobičiji način, znači povlačenjem pločice i četkice i sa glića, znači to je nama vidljivo mesto, vi možete da detektujete jednu promjenu u samom začetku. I tu revolucionu stvar mi treba da iskoristimo, jer to nije bolno, to nije neprijatno, to nije invazivno, to je obično uzimanje, to je kao da dođe tu, tako se uzimaju HPV sada tipizacije, znači uzimanje brisa sa bukalne sluzice i uzimanje brisa sa glića. To uopšte nije bolno, to moramo ženama da kažem. To je nešto što traje 10 minuta sa svom pripremom, slačenjem, preslačenjem, sa kolposkopskim razmazivanjem tog glića. Ali to je nešto što može da spasi ženi glavu kao što je ovo. I, dakle, vi ste to uradili pred kamerama. I nije vam bilo neprijatno, naprotiv. Pa nije da nije baš bilo neprijatno, ali ako će nekome to poslužiti da spasi život... Pa pre svega vama. Prvo je prvenstveno i meni poslužilo. Kako? Pa evo iz priče... Ne, spustite se, doktore, neko iz svog ugla. Ja sad želim iz vašeg ugla. Recite mi, student? Razvedena. Dobro, mislim, imate... Imam ćerku. Ćerku. Eto, vidite, imate razlog zbog čega. Da li sada hoćete u ovom trenutku da pogledamo jedan spot? Onaj spot. Da, on bi se sad dilo uklopio. Da, evo, sad ćemo to da pustimo. Dakle, jedan spot, broj 5. Ali, pre toga, pre tog spota ćete vi, ako je Bijeljina u pitanju, pogotovo. Izvolite. Halo? Čekamo da se javite. Ako ne, onda gledamo ovaj spot, pa onda ćemo da vidimo dalje ko će da se javlja i o čemu ćemo pričamo. Dakle, budi odgovorna se za ovaj spot. Da pogledamo do kraja, do samog kraja. Je najnežnije i najbolje biće na svetu. Mama ima najdivniji osmeh. Mama te voli. Mama te štiti od svega. Moja mama je bila najbolja od svih mama. A sada je više nema. U Srbiji svakog dana od raka grlića materice umre najmanje jedna. Obole 4 žene. Promenimo zajedno ovu statistiku. Rak grlića materice može da se spreči. Budi odgovorna. Vi ste, gospođo Marijana, bili odgovorni. Možemo li to da, tako da... I vaša ćerka nije izrekla ovaj tekst. Ovo je samo spot. Dakle, ovo je hipotetički. Ovo se u stvari događa. Da. Alice, vi ste spasili ovakvu situaciju. Vi niste dozvolili da ovo bude materializovano na neki način u realnom životu. Dakle, hvala vam prednost svega. Zbog toga, hajdemo sada da animiramo sve žene ovog sveta koje gledaju u ovom trenutku ovo, pa neka pričaju ako su čuli, kažu, ej, vidi što su ovi tamo pričali, ajmo na pregled. Dakle, vi ste to uradili da vaša ćerka nije morala da kaže ovo, moja mama je bila. Pa, tu postoji još jedna stvar. Ja sam svaki godin odlazila na kolposkopske preglede. A vi ste tu inače vrlo svesni? Tako, ja sam i te godine bila na kolposkopskom pregledu, međutim, u tom momentu toga nije bilo. Što je vrlo bitno za našu priču, da žene ne misle da ovo što pričamo, da je potrebno dva puta godišnji pregled, da nije dovoljno. Znate, onda me žene pitaju kako to da nisam imala na prošlom pregledu. Postoje okidači, kada će oni okinuti, da li je to pad imunog sistema, da li je to stres, da li su to dijete, da li je to način života, da li je to nešto što nama još uvijek nije jasno, ali se u pravom smislu u jednom trenutku
nešto desi. I to treba da bude dovoljno signal ženama da dva puta godišnje moraju da odu. Jer to kako je otišla jednom, pa posle 20 godina, kao što je rekla Marijana, a mi iz iskustva znamo da žene, posebno kada uđu u neko zrelo doba, misle da, a posle porođaja, recimo, da više nisu potrebni ginekološki pregled. Mi imamo takva iskustva da nam, znate, iako se ti pregledi rade vrlo kvalitetu u domu zdravlja, iako se rade i na klinici, da u tom nekom međuvremenu, par meseci, da prosto se desi to inicijalno. Ali znate što je najbolje? Što smo ovakvu stvar otkrili u samom začetku, ono kao mi stalno pričamo. A to je da smo, dok smo otkrili, sad ljudima neće možda nešto puno značiti ta dijagnoza HSI-a, ali to je, znate, ja to njima, tako sam i Marijani objasnio, na stepenici između 1 i 5, to je neka trojka. Znači, mi imamo vremena da taj proces još uvijek prikočite. I da ga in toto, znači u celosti da otklonimo. I onog trenutka kada smo nakon operacije koju smo uradili, znači ona je prošla kroz ceo taj dijagnostički postupak od papa testa koji je bio loš, biopsije koju smo uradili ciljeno, do toga da trenutak kad sam je saopštio taj rezultat nije dobar biopsije. To je taj high seal. Ona je bila, posle pričate s njom, vjerojatno uplašena, koja ne bi, zato što je to nešto što povlači sada sve ovo o čemu mi pričamo. Strah, zebnja, neizvestnost pre svega. I drago mi je da je ona imala poverenje pre svega u nas, u celu moju kliniku, na ceo tim. Mislim da je i operacija bila onako slikovita za nju. Mislim, prosto činimo sve da te žene koje dođu oslobodimo tog straha, pa sad koliko uspemo, ja nisam siguran, ali je važno da onog trenutka kada kao konačan rezultat dobijemo da smo ušli u zdravo tkivo, i onda mi predamo papir i kažemo, Marijana, bilo je dobro što ste bili u toj emisiji. Sada radimo taj posao. Oslobađamo žene straha od pregleda i straha od rezultata pregleda. Apsolutno. Mnogi se kažu, ma pusti me, ne, posto je čak. Ne, i ono klasično neće meni. Neće meni. To je ono, neće meni. A to ćemo posle, samo da čujemo sada, da li sad Bijeljena u pitanju ili neko drugi? Halo? Halo? Eto ova kiša. Dobili smo signal da imamo nekog ko čeka pored telefona, ali taj je čekao pa nije više tu. Ali sada čujemo vas. Idemo dalje kroz tu priču, onako kako ste je vi doživjeli, čujemo doktora. Mnogo je važno, ko što čujete, da javno pričamo. Već kad ste to uradili, sad je strašno važno da ispričate kako ste sve to proživjeli, kako ste se spasili jedne sudbine koja ni malo nije bila ružičasta u jednom trenutku. Ni najmanje nije bila ružičasta onog momenta kada sam saznala kakvi su rezultati, ali sam imala apsolutno poverenje u doktora, prvenstveno. Tako da kucnemo u drvo, sve ste to dobro završilo, na vreme je otkriveno. Ja kuckam isto. Šalimo se, naravno, to nema veze mnogo sa kuckanjem, ali ima veze sa tim poverenjem o kome pričate. Absolutno. I sa onim što se zove pravi ljudi na pravom mjestu u pravom trenutku. Znate, taj pravi trenutak, o tome pričamo. Danas pričamo o pravom trenutku. Nijedan trenutak koji se u tom smislu dogodi, a investira se nekih pola sata, sat vremena, nije uludo potrošen. To je onih pola sata koji glavu spašavaju. Jer svedoci smo, evo, ja dolazeći ovom u studiju, a inače da kažem da ovo kod nas, možda nam opet niko ne bi verovao da to radimo, tako što se SNS-a čujemo juče popodne. Gospođo Marijano, sam tek oko 10 sati kontaktirao. I ona pisala da uđe. Minut pred uključenje. Ali sve ovo, u stvari, je dokaz da kada radite nešto u šta duboko verujete, da će definitivno da sve da vam se otvori, u smislu da ova njena priča je sada mnogo poučnija za sve ove naše žene koje ovo gledaju, nego svi možda trenutno programi na ostalim kanalima, jer ovo je životna priča. I hoću samo još nešto da kažem što je vrlo bitno. Niko nije imun na ovu priču. Niko ne sme da se uljuljka da to njemu neće da se desi. Dolazeći ovdje kod vas, čuo sam se sa jednim našim kolegom, čak koji je mnogo dobro učinio za svoje pacijente, i njemu se sad nešto ružno ovako dešava, i onda sam samo se setio one možda naše zajedničke rečenice da od ove najgoreg zla koje može se desiti, niko nije imun. I svakom od nas može da se desi. A ono što mi možemo da uradimo je da
idemo na te preventivne preglede. Juče je bila jedna velika akcija koju moram da onako apostrofiram i u Nišu i u Srbiji, da su se pozivane upravo žene koje imaju opterećenu anamnezu. A to apsolutno ne znači da i ove druge, evo, kao što je Marijana, nema signal u glavi da, znate, to mi slikovito objašnjavamo koliko je savest nekih žena otišlo daleko, neke, neću da imene poznate kao glumice, čak i na sumnju da je u neku njihovoj porodici imao u svetu karcinom dojke, pristaju na to da im se otkloni hiruška dojka. Preventivno. Preventivno, a kod nas žene neće da idu na preventivne preglede, pa zar je trebalo da se desi da dođu u studiju da bi, to je sad onako čisto metaforičko pitanje, ali hoću da kažem, to je negde moj stav život, je da ako treba da stvarno idemo po kućama, pa ni to nije loše, upravo zbog toga da samo te žene animiramo da dođu na te preglede. Ajte da pokušamo treći put. Izvolite. Halo. Ja ne znam u čemu je problem. Stalno dobijemo signal da neko čeka, ali kad dođe do ovog trenutka, neka nam samo neko objasni iz režije šta se događa da znamo, pa kada to proradi da možemo da budemo sigurni u tu neku vrstu komunikacije. Ili vi gubite strpljenje, pa nećete da sačekate uključenje. Ako je to u pitanju, onda ću vam zamoliti da imate, dakle, imajte strpljenja. Imamo li taj kontakt ili ne? Ne, nemamo. Dobro, mi nastavljamo priču sa vama. Idemo ka toj operaciji, tako? Dobijate rezultate i kako ste preživjeli? Ajde, iskreno nam pričati. Pa iskreno da budem, nije mi baš bilo sve jedno. Pa normalno da vam nije bilo sve jedno. Iskreno. Nije, naravno da negde duboko u sebi vas grize. Počinju neki strahovi, ili tako? Tako je. Kako će sve to proteći i kakvi će biti posle toga rezultati? Ali, da kažem opet negde, ta sigurnost u ceo lekarski tim... To je mnogo važno, da. Na čelu sa doktorom Milošević mi je mnogo značila i tokom same operacije. I posle toga oporavak. Kako izgleda ta operacija? Hoćete je navesti? To je operacija, doktore... Kolizacija. Otklanjanje tog dela glića u celosti, da. I? Čuli ste da će to da se desi, ili? Tako je, naravno. Onda objašnjeno tačno što će da bude. Da, da, doktor mi je sve objasnio. Ajde, kažemo... Kako smo i crtali. Da, da to nije ništa strašno. Naravno, pre toga idu sve analize dok se ne dođe do ginekologa, internističke, laboratorijske. Sve, jel? Sve, naravno. Ali samo to čekanje do ulaska u operaciju, primljena sam jedan dan ranije, kao i sve druge žene koje imaju tih problema. Ja mislim da su mi tih 24 sati izgledali kao večnost. Jesu, jel? Da. Dobro, sam tok operacije, toga se ne sećate, pretpostavljam, jel? Ne, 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 pošto sam bila pod opštom anestezijom. Ali moment dolaska iz sobe do operacione sale, ja mislim da je to izgledalo kao da sam prešla nekih 5 km, zapravo sišla sam jedan sprat. I u momentu kad sam videla doktora Miloševića i celu ekipu koja je bila tu i nasmijana i krušalo je to prošlo da ja nisam ni osjetila. Jeste, doktor je ovako dosta opušten. Pa zato što smo svesni činjenice da to njima tih par metara izgleda put u večnost. Drugo, svaki minut im je dragocen. Pokušavamo da budemo što efikasni u smislu da te žene što kraće držimo na klinici. Mi ih procedure primamo dan pre toga, uradi se cela ta premedikacija, priprema. Ujutro se već prve spuštaju tu našu salu. Pokušavamo upravo zato što mi tad izgledamo, ona često ne može da nas vidi, vidi nam verovatno samo oči, ili onako jedna mlada ekipa koja, znajući za njihov strah, što je sasvim razumljivo, jer samo ona može da zna kako je bilo u tom trenutku, pokušavamo da je opustimo u toj meri da ona makar svesno ne razmišlja o samom toku operacije, sve posle toga ide nekako svojim tokom. Ali ono što je mnogo važno, da i mi iskreno posle operacije, bez obzira koliko se svi trudimo, ne možemo sa sigurnošću kažemo da je operacija uspela dok ne dobijemo taj histopatološki odgovor, a to je taj ključ i nalaz koji nam patolozi saopštavaju. Da, da, to je 10 dana posle operacije. Kada nam kažu da li smo
tu promenu otkrili u celosti ili eventualno ima za neku reoperaciju prostora? Ajte, četvrti jubilarni put, da vidimo sada. Izvolite. Alo? Bogu hvala. Izvolite. Iz Bijeljine zove Mirjana na telefonu. Mirjana, ovde vam je Marijana. Za malo da ste imenjakinje, a niste. Izvolite. Htjela da pozdravim vas i vaše goste u studiju i da vam se zahvalim na takvoj marljivošću da žene animirate da se obraćaju ljekarima, da moraju da se kontrolišu. Jedna sam od takvih potencijalnih žena koja treba da uradi papa test i mnoge druge nalaze. S tim što sam u porodici imala sestru koja je imala sarkom i koja je od sarkoma materice nažalost umrla. Ali je situacija sasvim drugačija. Živi se, finansijska situacija nije ni malo dobra i onda za svaki pregled treba odvojiti neku sumu novca, pa mnogi od nas nemaju to, ne mogu. A prije nekad, znate, sam bilo, na svaki 6 mjeseci žena ode, ima besplatno kontrolu kod ginekologa. Da, da. Sad od upute do snimanja treba obar kod nas ovde i do 200 maraka. Mnoge žene ne mogu, to sad kao što sam i ja jedna od tih da priušte. Žena sam koja ima 57 godina i koja trebala da povede malo više računa, ali nažalost ne može. A sad nemojte prekidati vezu, zato što pretpostavljam da će doktor nešto da vam kaže. Pa evo, ja ću odmah da pitam Marijanu javno da li... Mirjanu. Koliko je koštala nju ova samo... A ne, ovo je Marijana. Ne, pa Marijanu se to pitam. Koliko je nju koštalo sve ovo? Operacija, apsolutno ništa nije koštalo. Pregled ništa. 50 dinara. Participacija. Da, to je ono što, eto, možda zvuči onako simbolično, ali to je nešto što... Šta ćemo da radimo sa našom... Pa meni je nekako čudno, prosto ja u Bijeljini znam dosta lekara koji rade u tim domovima zdravlja i u njihovoj bolnici. Ja sam, možda će sad ovo izazvati kod mojih kolega jedan određeni revolt, ali ja sam za to da... Prvo, zdravlje nema cenu, a drugo, sve ove stvari mogu i rade se na uput i kod nas. I ne vidim razloga zašto ne bi radili u Republici Srpskoj. I to treba javno reći. Zašto se taj pregled jedan koji treba da se obavi privatno da se nosi košta 125 maraka? A zašto bi ga radili kod privatnika? Što ne odete u dom zdravlja? Ne, registrovana u domu zdravlja, upute, sve dobijem, ali ne može ne radi bolnicu, nego se mora kod privatnika predati da se to uradi. Papa test kad se radi, iako se registrovana kod u bolnici, 50 maraka. Pa ja iskreno ne mogu da verujem u to, Edo, raspitat ću se, ali... E pa zato vam kažem, mnoge žene, recimo, bar kod nas ne mogu sebi da priušte. I recimo, ja sam samohrana majka koja školuje dijete, koja živi od jako male penzije i koja jako u ovim godinama, mislim, relativno nisam stara osoba, idem i radim i zarađujem zasti za svoje dijete. A da priuštiti, stvarno nisam u mogućnosti da ja dam sad u privatnoj klinici, recimo da se taj nalaz odradi kod privatnika, 140 maraka, 110 maraka, sve to. Iako sam skoro radila mamografiju dojke... Odakle nam te pare, to nisu male pare. Evo, ja iskreno... Ali financijski se ne može. Dobro da čujemo, doktor. Kod mnogih naših žena, i zato kad dođemo u ono stanje, kad već više nema pomoći, ja sam jako svjesna jer sam prošla mnogo toga, pored moje sestre koju sam vodila po doktorima i liječila. Evo, obećavam da ću posle emisije... Sad čekajte da čujete doktora. Obećavam da ću posle emisije kontaktirati svoje kolege u Bijeljini. Verujem vam daleko od toga, ali prosto ne mogu da se onako otmem jednom gorkom ukusu da znajući uopšte situaciju koja je skoro slična, ako nije ista kao u Srbiji, da bi za jedan pregled morali da plaćate. A jeste osigurani, ali imate osiguranje? Osiguranje, penzijsko. Pa kako, brate, ne radi bolnica. Evo, dajem vam slobodu, ja ostavite telefon gore u režiji, oni znaju da ću ja da vam se javim. I pogledat ću, vidjet ću sa kolegom u Bijeljini, kažem, ovakve stvari su stvarno skoro skandalozne, jer ne mogu da verujem da prvo da u Bijeljini koja ima i tu primarnu zaštitu, nema tercijalnu, ali ima sekundarnu u zdravstvenom centru, ove operacije mogu i treba da se rade. Ja sam uvijek za to da se čak i naši lekari, jer imamo divnu saradnju sa lekarima, posebno sa ginekolozima iz Republike Srpske i često imamo te
zajednički sastanke i seminari i kongrese, tako da, eto, vidjet ću pa ću vam javiti. Slaži, hvala vam puno. Jel volite grupu ABBA? Odbira. Ne, slabo ja to. Kako, kako? Pa ne, slušam to. A to ona grupa čuvena, ne sad, ona... Čikitita... Pa nisu, možda slušaju djeca. Djeca? Ne, to ste ti trebalo vi da slušate, ja za vas teo da napravim iznenađenje. Ali ako ne znate to, onda neću ni da vas iznenadim. Ne. Hvala vam puno. Vidjet ćemo kasnije da ćemo to da pustimo. Možda ćete vi voliti grupu ABBA? Možda. Možda, vidjet ćemo. Ne, ajmo sad mi da se vratimo svako iz svog ugla. Vi se operacije same po sebi ne sjećate. Sjećate se onoga pre, operacija protiče dobro, kod samo drvo, i sjećate se posle. Ajmo posle. Mogu reći samo da je osoblje na klinici bilo fantastično, ali tih dve nedelje koliko se čekali histopatološki nalazi posle konizacije su izgledali kao dve godine. Doktore, nemojte sad ovo da slušate. Doktor ima lepe oči. Iskreno nisam... Pa kako niste kad ste rekli, ups, izvinite, kako ne... Ja sam malo temperamentan. Dakle, rekli ste da samo što vidite kod doktora su oči. E, to je doktor rekao. E, to je doktor rekao, ja. Mi smo tada zamaskirani da se ne zna ni ko je doktor i ko je instrumentar. Pa kaže, ako gledam, bilo je me mutno malo, jel da? Bilo je sve zeleno oko mene. Sve zeleno, i doktor i zeleno. I doktor i... Malo se šalim, doktor. Hvala Bogu, pa ne tamo vam posla, ovo su stvari koje su vrlo ozbiljne i mi pokušamo baš svojom, možda na neki način, neformalnošću, ne mogu kažem neozbiljnošću, da ove stvari... Da se opuste. Da, da ove stvari nekako približimo ženama, jer da vam kažem nešto, uvek se setim te velike i pametne misli da ono, zdrav čovjek ima milion želja, bolestan, samo jedan. Ne bih volio da niko od nas razume, iako se sad iza ovog smeha krije i spokoj i sve, da kroz šta je prolazila Marijana, posebno recimo kroz te dve nedelje, kada kažem, ni mi ne znamo, bez obzira na to koliko smo se trudili, ne znamo šta smo uradili. Znate, taj proces je iza nas, mi vidimo prosto jednu promenu koju treba otkloniti, ali koliko ona, pazite, u pitanju su milimetri. I onda, znate, vi hoćete da sačuvate što više tog zdravog grlića, otklonite tu promenu i onda, znate, to je jedan proces na koji, kažem, ne možete da sa 100% sigurnošću, sve dok ne dobijete histopatološku potvrdu. E, kad dobijete histopatološku, i ono što je vrlo bitno, što vi znate da smo mi ušli u zdravo tkivo, ali ni to sada više ne znači da Marijana treba bude spokojna. E, to je ono što ja opet nekako imputiram ženama koje su uradile konizaciju, da ih to ne uljuljka, da ih to ne učini spokojnim. Da to treba samo da bude dodatni napor, da one i dalje redovno idu isto šestomesečno na preglede, makar na 6 mjeseci, jer kao što nismo znali šta je okidač bio tog procesa koji smo mi otklonili i sasekli onom u samom začetku, mi nikad ne možemo sa sigurnošću tvrditi da se to ponovo neće vratiti. I to je možda i najvažniji apel, da je ovako dobro izvedena operacija, znači ušli su se u zdravo tkivo, rezultat je dobar, je dovoljan razlog da Marijana i dalje 2 puta godišnje ide na preglede i da taj papa test uvek bude ono signifikantno. Mi kažemo onaj alarm, ono zvono, jer ne daj Bože, a dešava se to i u praksi, da se posle par godina ponovo pojavi promjena, pa onda moramo da uradimo tu rekonizaciju. U svakom slučaju, ono što žene moraju i mogu da rade je da idu na te redovne preglede, da ne zvučimo sad kao papagaje, ali možda je i bolje da to ponavljamo 1000 puta, pa neka neko dođe do glave, nego da pristajemo da čutimo i da nam se onda dešava to što se dešava, da imamo sve više mlađih osoba koje ulaze onda jednu strašnu drugu priču, a to je onda i zračenje, i hemoterapija. I sve to. E, sami ti mi smo sve ovo izbjegli. Jesmo, a sada vas da čujemo, izvolite. Halo? Halo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Daniel, ovdje iz Mladenovca, htjela bih da pozdravim. Daniela, kako je u Mladenovcu pre svega? Pada kiš? Pada. Pada. Jer nema poplava daleko bilo? Nema za sada, hvala Bogu. Neće li valjda ni da bude? Nadamo se. Šta kažete vi, Daniela? Ja bih htjela da pozdravim vas i vaša gosta, doktora Vanju Miloševića. I prvenstveno da pozdravim sve osoblje
na klinici Narodni front, posebno doktora Jovana Rudića i doktor Oliveru Đatić. Pre godinu i po dana sam imala totalnu histerektomiju kod njih urađenu. Mogu reći sve pohvale na profesionalnosti, na lepoj reči, na svemu, i da, ako može da se kaže, da sam stvarno izuzetno lepo prošla kod njih. Kako ide vaša priča, ako hoćete s nama da podelite? Pa, imala sam velike miome, gde sam otišla iz Mladenovca, gde to nije otkriveno. Vodili su me kao, ne znam, nije, kao jedna cista, i to je to. Kad sam otišla na pregled, biva zatečena. Kad sam čula šta mi je doktor Olivera otišla, kad je diktirala sestri koliki su miomi, ja ostala zatečena. Istog momenta sam me poslala u ambulantu dva da zakažem operaciju. Dole si išla, ne išla na lepu reč. Prvi put sam u životu primetila da čovjek bira reči kako će da mi saopšti šta me je snašlo. Ja sam primjećivala simptome, ali to meni niko nije uzimo za ozbiljno. Kako ste simptome imali, ako smijem da vas pitam? Pa krenula sam mnogo da se gojim, imala sam problema sa pražnjenjem, inače sam zdravstveni radnik, svežu urinu, sveže eritrocite u urinu, jesam sve to pričala, ali ono bilo prazno. Kao... I onda tražala uput za Beograd, osjetila da nisam mogla više da se obuvam, bolove u krstima, znači na brufenima danima, ne znam šta mi je bilo gore. I kad sam otišla tamo, doktor Olivera, naravno, pregled, i kad je počela da diktira sestri koji su dimenziji, ja sam ostala zatečena. Znači, zatečena. Da li ste ranije odlazili na te redovne preglede? Naravno, na svakih 6 mjeseci. Jeste, bili ste uredni, jel? Da, i ništa. Meni je, znači, miom je otkrio urolog naš čak, ne ginekolog. Ultrazvuk. Ne, u Mladenovcu? Da, u Mladenovcu. Drago mi je, osjećam se ponosnim kad tako lepe reči i zahvalnost čujem za svoje kolege, jer to opet potvrđuje onu našu priču, da sam ubeđen da ogroman broj kolega, a i uopšte zdravstvenih radnika, što na našoj klinici, a drugo i u drugim zdravstvenim centrima, podjednako radi svoj posao časno i pošteno, i onda vam to ovako javljanje prosto legne i kao lek za dušu, jer znači da to neko ipak ceni. Znate, ja sam ubeđen ovo što pričamo ja i Neša, da je stvarno misija u pravom smislu reči, jer prvo iznosimo neke priče koje mogu da budu vrlo poučne za sve ostale žene. Vaš primjer, primjer naše Marijane i ostalih žena je najbolji dokaz da proces ili bolest može da nastupi onda kada se najmanje nadamo, da može da ide tokom kakvim i često i ne mislimo, i da će se desiti, da ne želimo normalno takav razvoj situacije, ali da smo tu da pomognemo i da pomognemo u toj meri da se kvalitet života održi onakvim kakav i treba da bude. Marijana, vi, nadam se, i ostale žene koje su prošle kroz sve to, imaju to iskustvo koje je tako kako jeste, ali nastavljaju sa svojim životom. A ne dešava se ono što se u onom žalostnom spotu desi. I strašno mi je krivo kada, evo, danas sad nešto listam, pa kaže podvigle gare u Kragujevcu, dobila rebro iz 3D štampača. Kada taj nesumnjivo veliki rad i trud koji mi donosimo i činimo za ne bude prepoznat, jer u mnoštvu svega ovog ružnog što nam se dešava, prosto mislim da smo mi pre svega izgubili kompas u tom smislu da ne vodimo računa dovoljno o svom zdravlju. A to je najvažnije. Jer, da vam kažem nešto, kao što je Marijana ili vi, trebali ste da dođete kod lekara, ali mnoge žene to ne prepoznaju kao signal ili kao okidač, pa onda uđu u neke priče koje nas ne vode dobro. Tako da, možda je najbolje ovo što se juče desilo kod nas, da žene budu pozivane i onda kada nemaju uopšte simptoma nikakvih, jer većina tih procesa, nažalost, ide neprepoznatljivo, bar za većinu žena, i onda se sete kad je kasno,
A onda je problem ogroman i veliki. Ja mogu samo da pretpostavim kroz šta bi sve, jer verovatno bi se neko pitao šta da nismo uradili ovo sada za par godina. Pa šta bi bilo, ništa ne bi bilo. Došlo možda u situaciju da radimo isto tu operaciju histerektomiju, da bi možda bila izložena velikom zračenju i hemoterapiji. Jer bi kvalitet života, o čemu ja sad ovo pričam, bio bitno izmenjen, jer nije isto uhvatiti proces u samom začetku. To sam te malo čas da pitam. A možda bi mi sačuvali i glavu Marijani za 2-3 godine, ali bi ona onda prolazila kroz jedan pakao da. I to bi onda već bila druga priča, jer evo, stavite se samo poziciju svih onih žena jadnih koji prolaze kroz sve to, kako se bitno izmeni njihov i pogled na svet, i pogled na porodicu, i pogled na sebe. Tako da... Ja ne znam da li naša graditeljka još uvijek sa nama. Halo, da, jesam, tu sam. E, dobro. Recite nam sad ovako. Kada se sve to završilo, da. Postali ste svesni, verovatno, gde je, koliko je ta tanana, ta linija po kojoj ste se i vi nalazili, koliko je to sve bilo pitanje trenutka, da, šta će da. I kada će da se dogodi. Vama je, Bogu hvala, se sve završilo kako treba. Dobro, histopatologija je u redu. I hvala vama što ste ovo podelili sa nama. I mogu vam reći da to nije laskanje, ali stvarno to iskreno mislim i svima pričam da to je klinika koja ima dušu. Znači ja kao zdravstveni radnik 32 godine prvi put sam naišla na slučaj da doktorka, doktorka Olivera konkretno ili doktor Jovan, birali su reči kako da mi saopštali. Ja sam došla na, tako reći, banalni pregled. Ali odmah su me poslali na zakažem operaciju. Znači, ljudi koji su birali reči kako da mi saopšte šta me čeka. Pritom, oni nisu znali da sam ja zdravstveni radnik i da sam već skontala što čemu se radi. Hvala vama puno na ovoj priči. Nadam se da ste sada okej. Da, ja sam Bogu hvala. Zahvaljujem se njima. Recite mi, koga ste se obradovali kada se sve lepo završilo? Pa Bogu hvala, pa naravno ko ne bi. Svi. Tako da još jednom pozdrav i za doktora Miloševića i za... celokupno osoblje na klinici Narodne banke. Ako nas gledaju, ja mislim da sada i oni ponosni. I nismo postali čokoladu, ali možda je ovo važnije od čokolade. Hvala vama puno. Jer ponekad pošaljemo čokolade sestrama, ali danas ne... Ili knjigu. Ili knjigu, barem, dobro. Vraćamo se mi našoj sad priči. Kako gledate pre svega na ovu priču? Vidite, gospođa kaže da je bila vrlo redovna, ona je zdravstveni radnik, pa je već bila edukovana u tom smislu sama po sebi, ali ona je bila redovna i ipak se dogodilo, doktore, da, ono što... iznenađenje, jel? Pa to je prosto nešto što iziskuje tu našu stalno i možda permanentnu upozorenje. Idite na preglede i kada vam se čini da ništa nemate, idite dva puta godišnje, jer to je onaj period latentni kada može, kao što je kod Marijane. Znači, išle na preglede, radile na šestomesečno, ali opet u jednom trenutku se nešto iz nekog razloga okine taj proces i počne nešto što, na što mi ne možemo da utičemo. Ono na što može. Jer ja stalno govorim ženama, vi radite ono što vi možete da uradite. Vi ne možete sada da izmislite toplu vodu ili da se popijete na mesec. Ali možete da odete dva puta godišnje kod lekara. To je najmanje što možete sebi. Znate, onda čak smo i tu možda malo duhoviti. Žene mnogo češće vode računa, iako nemam ništa protiv, i da odu i da zakazuju preglede kod frizera i kod krojača u solarijume. Znate, i onda mi nam bude malo krivo. A kod lekara onda otprilike se podrazumemo kao, znaš, oni ne moram da odem. Da promenimo malo svest, ta potreba za tim zdravstvenim vaspitanjem je mnogo bitna, da naše žene shvate da isto kao što je bitno da idu, da budu lepe i da budu i zdrave. Sad se malo našali, ali slučajno znam, nadam se da ste razumeli, da je vrlo bitno. Slušajte, doktore, slučajno znam, potpuno slučajno, da odlazak kod manikira, bar 2 sata traje taj ritual. Strašno. Mislim, za nas muškarci strašno. Pa noktić po noktić. Da stojite negde i da... Pa glazura. Dobro, ali to kaže, lepota nema cenu. Šalim se, ja naravno. Jer volim da i zdravlje nema cenu. Ja se malo šalim, malo se ne šalim, ali ne šalim se kad kažem da neko još čeka. Još jedno uključenje ćemo danas moći. Da čujemo vas, izvolite. Halo? E sad, samo kad bi malo ovo ubrzali, ja ne znam do koga je, ali ajte ako može malo brže. Halo. Izvolite. Dobar dan. Da? Pozdravljam vas i doktora. Imam jedno pitanje za doktora. Pitajte. Čujemo se.
Idem redovno na preglede kod ginekologa. Uh-huh. Ultrazvuk vršim i običan pregled, ali pitala sam doktoricu da mi papa test uradi, ona kaže da ne treba u ovim godinama. Mene sad interesuje, imam 65 godina, da li treba da uradim papa test i tu kolposkopiju? Samo odakle zovete? Zovem iz Vojvodine, iz jednog mesta. Kako da ne insistirajte, evo recite da ste pričali sa nama. Prvo, nema ograničenja ni u godinama, ni u situaciji da kada vam se radi... Koposkop je malo specifičnije zato što je verovatno doktorka kada radi ultrazvuk, a radi vaginalnom sondom, onda se ne preporučuje da se tog istog dana radi kolposkopski pregled, zato što se prilikom pregleda sonda izmeni taj epitel ili se gel može da zamaže tu kolposkopsku sliku, ali kolposkopski pregled je redovan u tom ginekološkom skriningu. Znači, pregled ginekološki, ultrazvuk i kolposkopi idu sve zajedno. Ste čuli? Jeste tu? Znači, treba uraditi jedno i drugo. Apsolutno. 65 godina, pa vi ste sad u najljepšim godinama. Hvala vam puno. Ne, čekajte samo trenutak. Kako vaša supa bude tako žuta? Mi ne znamo da napravimo supu kao vi tamo. Da, bude lepa. Bude, a kako to? Bude lepa, da. Joj, ne, ja se malo šalim. Znači tako, treba uraditi jedno i drugo. Da. Šalim se malo, naravno, treba jedno i drugo. Hvala vama što ste se uključili. Ja tedo da saznam usput i recept za dobru prečansku tamo. Ja, ona, žutu, dva prsta. Ono, doktore. I to je, pazite, sad doći ćemo jedan puta pa ćemo pričati isključivo samo o zdravom načinu života, u smislu hrane i tako dalje, jer to je opet neki preduslov. Da se ne... Doktore, moram sad na kraju da vas pitam. Od uvek sam to želeo. I odu žene na vreme. I vi nađete nešto što stalno kažete, važno je da ulovimo to na početku. Šta je to što vi ulovite na početku i koji je to onda tretman na tom samom početku? Pa to je ona, to kada otkrivimo te promene u toj nultnoj fazi, a to je ovo čemu je i Marijana lepo navela, da nema nikakvih simptoma. Znači, ta stanja su uglavnom praćena asimptomatsko. Znači, nemate nikakvih simptoma. Jer ženu uglavnom simptomi neki navedu na pregled, a to je krvarenje, peckanje, svrab, sekret pojačan, neki bol. To su pet otprilike glavnih simptoma zbog čega žena inače se javi ginekologu. Pa onda mi ustanovimo šta je uzrok toga. Međutim, ovakvi procesi, posebno karcinom grlića materice, a on je uz karcinom jajnika i karcinom dojke najčešći, je bukvalno prepoznatljiv i to je ono što je vrlo bitno u toj nekoj početnoj fazi kada daje atipiju na nivou ćelije. Tu atipiju na nivou ćelije mi vidimo citološki u odnosu na papa test. I to su te promjene koje mogu da se detektuju čak kada se još simptomi ne jave. Znači, to je ta, mi kažemo, još neprobuđena faza. Strašno je kasno, kao i kod svih karcinoma, kada krene krvarenje, kada krene bol, onda je najčešće taj proces već otišao. Mi pričamo o fazi kada žena spolno aktivna u nekom reproduktivnom periodu, kada nema sve ono o čemu mi pričamo. Znači, tih dva puta godišnji pregled u 6 mjeseci je dovoljno da mi tim običnim papa testom u njenom papa razmazu, znači na nivou ćelije, naši citolozi i patolozi otkriju promjenu koja se samo tako vidi, koja ne može da se vidi običnim pregledom, i to je ono što je jedan od velikih zabluda. Znači, ne može da se ovo, da odgovorimo sada ovoj gledateljki iz Vojvodine. Znači, zašto insistiramo na kolposkopskom pregledu? Zato što se običnim ginekološkim pregledom i ultrazvučnim pregledom ne može otkriti ovo što se otkrije kolposkopi. Jer mi da smo Marijanu gledali samo ginekološki, znači ginekološki pregledom, ili ultrazvuč u tom studiju, mi ne bi otkrili tu promjenu da nije tog kolposkopa. To je taj revolucionarni, ja kažem, pregled, možda najrevolucionarniji u medicini, da vi, kažem, samo uzimanjem papa razmaza otkrijete promjenu u nekoj nultnoj fazi. Znači, nešto što je tek počelo da bude promjena u ćeliji. I onda imate vremena da taj proces nije
napredovo, uznapredovo u smislu da je infiltrisao taj organ, da nije dao metastaze i da te metastaze nisu otišle. Hajmo sada za kraj. Ako ste vi mogli da smognete snage i hrabrost, da taj test Papa Nikolao, je li tako se kaže? Ja sam malo laik, pa se uvek pogledam doktora da li sam nešto lupio. Upuno. Ali ako ste to radili pred kamerama, hajde dajte sada savjet svima onima koji nas sada gledaju, pa možda nas gledaju muškarci, pa muškarci također mogu da utiču na svoje supruge, majke, sestre, tetke, strine, drugarice. Kažite sada, molim vas, vaše iskustvo u tom smislu da sažmemo u jednom par rečenica i da posavetujete evo naše gledateljke širom sveta da urade nešto slično. Dobro ste malo pre rekli. Mi smo više spremni da idemo kod manikira i kod frizera nego da idemo kod doktora. Moj savjet je barem jednom u 6 mjeseci kuda odvojimo vreme za frizera, možemo odvojiti i za ginekologa. I ja bih samo još jedno pitanje kao možda neko koga to strašno interesuje. Da li je vaš primer uticao na nekog iz vašeg okruženja, ne neku vašu prijateljicu, kumu, rođaku? Nažalost, nije. Nije? To je ono nekako. Jer kaže se da kaže, pametan čovjek se uči na tuđim greškama, a samo onaj drugi se uči na svoj. Molim. Da li ste vi u svom okruženju imali taj iskustvo da su žene upravo to jednim običnim kolposkopskim pregledom uspele da otkriju tu promjenu u samom začetku? Ne. I da li si ti svojim pričom uspela da animiraš nekog da, jer ovo vjerojatno puno ljudi gleda, ja sam čak i za Australiju da bio. Jer su žene, barem ja sam takva, kud ne moram da idem dok ne dobijem neki simptom, ovo je igrom slučaja se desilo pa je to otkriveno. Ali generalno sam ja i odlazila ranije, jer rekla sam i u prethodnoj tvoj emisiji, meni je otac umro od kancera, pa sam negde vjerovatno i plašljiva po tom pitanju, za razliku od moje sestre koja godinama nije otišla kod ginekologa. Broj 5 još jednom. Molim vas, broj 5 još jednom. Mama je najnežnije i najbolje biće na svetu. Mama ima najdivniji osmeh. Mama te voli. Mama te štiti od svega. Moja mama je bila najbolja od svih mama. A sada je više nema. U Srbiji svakog dana od raka grlića materice umre najmanje jedna, a obole 4 žene. Promenimo zajedno ovu statistiku. Rak grlića materice može da se spreči. Budi odgovorna. Dakle, sve ovo jeste naš slogan. I, dakle, sve ovo može da se spreči i ovo je zajednička briga. I ako tako to shvatite, nemojte da se neko, molim vas, javi. Pošto se događalo doktoru ranije da neko kaže alo bre, dosta bre, više, vi, onaj Vanjaka, dosta nam je. Ne, nije dosta i mi ćemo nastaviti našu priču i našu misiju. Ja bih volio i češće doktore, ali ne možemo, pošto čovjek ipak radi dežura po ceo dan je tamo, skoro svaki dan. Te tako je to za jedno dužno poštovanje. Vi nosite divno iskustvo, ne samo kad je doktor Vanja u pitanju, nego kad je uopšte GAK Narodni front u pitanju. Čuli smo svedočenje gospođe iz Mladenovca itd. Dakle, imajte poverenje, drage dame. Imajte poverenje. Otidite, prvo kažete u Dom zdravlja. Da, da. Tako, to je primarna zaštita, gde to, ja kažem, prva linija fronta, gde jako iskusni, dobri doktori rade, koji će prepoznati u većini slučajeva nešto što oni mogu da odrade i ono što jeste za kliniku i za hirušku intervenciju šalju nama. Ali kažem, pre svega na njima da odu i učine taj prvi korak, a to je da se jave doktori. Hvala vama. Divni ste. Hvala vam što ste došli. Hvala vam što ste ovo rekli. Hvala vam što ste ovo podelili. Ja sam ponovo namjerno insistirao sam da se još jednom vidi onaj spot koji bi trebalo da vas lecne. Nama je svaki put poprično neprijatno kada vidimo tu, kad to dete kaže rečenicu moje mama, ne je, nego je bila najbolja. Nemojte to da dozvolite. Daleko bilo. Budite odgovorni. Doktore. Nastavljamo misiju. Marijana. A sada nam dolazi u nastavku, samo da još to kažem, jako zanimljiva priča. Jovica Krtinić, predsjednik udruženja Poreklo i predsjednik društva srpskih rodoslovaca. Vidjet ćete odakle smo mi Poreklo.